to je pitanje za diskusiju. Međutim, svaka i zdravstvena i prosvetna ustanova imaju jednu veliku misiju koju mi sada ovde, da prenesemo osnovnu poruku da decu treba vakcinisati. Do 14. godine decu drugi put treba vakcinisati, vakcina protiv morbila nam je potrebna i radimo svi zajedno na tome. To je u interesu zdravlja svih nas i kolektiva i svih nas zajedno. Ja ću pojasniti, to je zakonska regulativa je jasna i vakcinacija je obavezna. Imamo 11 vakcina koje sad spada u kalendar obavezne vakcinacije. Imamo i sad sistem koji jednostavno onemogućuje da roditelji na bilo koji način izbegnu vakcinaciju, sem kad se radi zaista o medicinski opravdanim indikacijama, jer priznat ćete i mi sami vidimo već sa morbilima koliko se digle prašine i to jednostavno ne treba da se desi. Neke bolesti smo zaboravili jednostavno ne zato što ih nema, nego zato što imamo vrlo efikasno sredstvo u borbi protiv njih, ali nam obuhvat vakcinacije mora biti na adekvatnom nivou. Ako ga nema, onda praktično izlažemo i riziku oni koji iz medicinskih razloga ne mogu da prime tu vakcinu i onda lako dolazi do epidemije i do neželjenih, nažalost često i letalnih ishoda, naročito što pogađa decu i one što su stariji sa slabijim imunitetom.